pa prevagnut će ovdje. Pisao, brate, ono, isto, ono, svi znamo na neki način koliko hejta, brate, kod nas, ono, na sceni. Šta znam, svi pričaju, ono, jedni za drugi, svi se, ono, keze jedni drugima u facu kad se vide, a priča je sledeća da svako svakom iza leđa pljuje kao nešto, a ovaj, onaj, to, to. Šta misliš o toj celoj priči, pa, brate? Znaš, da li se isplati, brate, po nas, ne po pitanju keša, nego po pitanju, brate, nas, ono, sami hip-hopera, brate, da li se isplati da se toliko pljujemo, ni zbog čega, ono, znači... Pa, znaš kako, ja, scene su bile najjače onog trenutka kad su bile, ne moram kažem, ujedinjene, ali kad su svi radili na nečemu konkretnom. Znači, old school svako ekipa je bila, svi su bili okej, svi su bili u fazonu, daj da se družimo, se poštujemo, ta neka 2002. Druga, treća, ceo fazom da svi ti svi su bili zajedno, scena je bila najjača kad su svi bili zajedno. Ne jest, svi, bravo, ali većina. Tako da, to je moje neko mišljenje, jednostavno feedback, respekt se zove i tako i uzvrati poštovanje je naziv albuma iz prostog razloga što respekt. I to neka naša priča, mora to uzajemno da se vrati, inače album neće biti prodan. Evo ja, brate, ti dam sad poštovanje, brate, moram, brate, razumeš, ono, lepo pričaš, brate, i to je to. Ništa, ovaj festival, brate, je u pitanju 22. augusta na Splavu Pavetarac, P3O, evo sad bih teo pitam našeg današnjeg gosta, šta misli o tom festivalu i šta misli kako će to proći, da li to može da prođe uopšte i kako će bude to? Znaš kako, u principu ja sam oduševljen idejama, stvarno mi se sviđa, obzirom da smo mi nešto tako slično pokušavali u Nišu preko buđenja i ceo feedback, respekt je nastao na taj način i znači što se tiče mene, stvarno podrška, eto i mi ćemo se pojaviti kao feedback, respekt na tom događaju da upriličimo to, tako da... Što se nas tiče, samo gurajte i te fore, od nas uvek podrška. Naravno. Ništa, šta bi poručio mladim hoperima i onima koji tek ulaze, vrate, u priču, znaš, kako? Ono, kako da furaju to, da li gledaju ove ili one, koje da gledaju? Ja još, uvek, ono, ja još uvek nemam tu neku publiku konstantnu, koja je ono, širu publiku koja čula za mene, ali mogu recimo da im poručim ono kako sam ja došao do ovde i kako mislim da idem nadalje, a to je ono, budite iskreni prema sebi i prema ljudima koji vas slušaju, znači ono što pišete to morate da osetite, da proživite i to ima neki fazon kako ja radim. Okej, okay, brate, ništa, evo gledamo drugi spot od... Drugi spot, Ding Dong, znači Ding Dong. Šta je dobro, šta nije, old school ekipa, samo za vas. Idemo, vidimo se posle. Everybody clap your hands. Hoće da mi kaže šta je dobro, šta nije. Četkrinca ima neizlazni zbir pije. Od ranoga jutra on rakije pije. Hoće da mi kaže šta je dobro, šta nije. Popovi ti kažu da treba da se posti. Neki od njih glođu od presence da kosti. Pandurite jure jer se ganđa mnogo puši. A u supu iza vrata birčica se suši. Političari obećavaju budućnost bolju. Za svaku golju samo treba imati volju. Kad ih vidim i čujem odmah odem na šolju. Javno na TV-u za fotelje se konju. Grabe se za vlasti, ko će da vuče konce. Kad bi mogo rado bi im polupao lonce. Zato što mi svako od njih miriše na gonce. Clap your hands everybody. Nalepnice, kalendari, bedževi, plakati. Svaki mesec izbori narod će da plati. Ko je koliko uzeo neće nikad vrati. Dok im traju mandati jedan drugog blati. Svakog dana na TV-u vidi se i čuje. Neki od političara kako drugo pljuje. I psuje kao nekim čudom i onaj drugi tuje. Misli da je važan pa se kao žaba naduje. Šta je prava istina i da li to postoji? Ko je taj što sve zna i sudbi nešto kroji? Da li su lepše crno-bele ili slike u boji? Odelo ili trenerka, šta mi bolje stoji? Da li je dobro ovo? Ili ono? Stereo? Ili mono? Staro? Ili novo? Ono? Ili ovo? Žuto? Ili belo? Lik? Ili delo? Najlepše je bratenče na selo. Hoće da mi kaže šta je dobro, šta nije. Četvrklica ima neizlazni zbir pije. Od ranove jutra on rakije pije. Hoće da mi kaže šta je dobro, šta nije. Hoće da mi kaže šta je dobro, šta nije. Četiri klinca ima neizlazni zbir pije. Od ranove jutra on rakije pije. On će da mi kaže šta je dobro, šta nije. Čera suze lije, čaleke ubije. Pa onda do doktora rane daju šije. Sin u centru grada pravi pizdarije. On će da mi kaže šta je dobro, šta nije. Da da nosim Adidas, Reebok ili Nike. Da idem u ribe ili da rakam Mike. Da malo prošetam ili da uzmem vozim bike.
da nastavim da radim ili da idem u štrajk. Da li da se svađamo ili ćemo lagano, da li bolje domaće ili bolje strano. Ti spavaš do pola tri, a ja ostajem rano. Šta je bolje, kiselo, slatko ili slano? Rastafare nosi dredove i mnogo puši travu. Šaolinski monah vežba svaki dan prije glavu. Kako ja da znam koji od njih dvojice u pravu? Jeli, jel bolje mleko od kozu ili od kravu? Da li bolje hip hop, reggae ili punk? Da li da slušam jazz, blues ili funk? Da sviramo rock'n'roll ili narodnjaci? Come on girls, let's rock that. Svako ima svoj stav, bio kriv ili brav, bio bolesan ili zdrav. Svako ima svoj stav, svako ima svoj stil, svako sklapa svoj deal. Svako ide gde je bolje, široko mu polje. Hoće da mi kaže, četvrtica ima, od ranoga jutra. Hoće da mi kaže, hoće da mi kaže šta je dobro šta nije. Četvrtica ima, ne izlazi iz birtije, od ranoga jutra, on rakije pije. Hoće da mi kaže šta je dobro šta nije. Hoće da mi kaže šta je dobro šta nije. Četvrtica ima, ne izlazi iz birtije, od ranoga jutra, on rakije pije. Hoće da mi kaže šta je dobro šta nije. Ok, we're back, let the concrete jungle. I sa nama današnji gost je, kao što ste već čuli, Southside, znate. Idemo, znači, šta bih teo da poručiš našem sledećem gostu, Mac Motherfucking Damesu, da ne poručiš, nego koje pitanje možeš postaviš? Pa ono, pa mogu da postavim i pitanja, mogu i neki poziv, ono. I poziv, to, i pitanje, ono, ako je za, ne znam, širenje te hip-hop kulture i to, evo, mogu da ga pozovem da snimimo, znači, neki fit i da, eto, malo povežemo Beograd i Niš na tu neku formu. Okej, okay. Znači, na, širimo hip-hop. Sljedeći put, naš specijalni sljedeći gost je Mac Motherfucking Dames. Gledajte nas.